Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću da vam pokažem, upravo sam se počela, ne znam da se to čulo kod vas. Uglavnom pokazat ću vam sa čime skidam šminku i kako negujem lice. Ovo je konkretno u pitanju noćna rutina. Dakle, prva stvar, naravno, vezujem kosu, ne mogu da podnesem da mi kosa ulazi u lice dok je muljem sa uljem i gelovima i ne znam ja čijem. Ok, imam neku budžu, nije ni bitno, ovde igram zato što mi je muzika u pozadini. Prvi korak jeste pranje ruku, nebitno da li je korona ili nije korona, znači potpuno nevezano za to, naravno sada još više obratite pažnju, ali inače prosto normalno da nećete prenositi bakterije sa ruku na lice kada ga već čistite, jel tako, i to je to, ne znam zašto sam se zbunila. Zatim brišemo ruke čistim peškirom. Prvi korak ulje, ja koristim ovo Nivea ulje, vidjeli ste ga u favoritima, to jest u mom pretprošlom videu ako se ne varam, nije ni bitno. Uglavnom super mi je ovo ljubičasto, mislim da je senzitiv za osetljivu kožu, na čisto, na suvo lice i suve ruke, laganim kružnim pokretima skida eyeliner, tvrdokornu maskaru, obrvu, u mom slučaju koje sam radila s nekim gelom tvrdokornim, mat karmin, bukvalno se sve skida, samo treba da masirate jedno 2 minuta u kožu i zatim uzmete polako da ispirate mlakom vodom, što ću sada ovdje da vam pokažem, mislim koliko mi to naravno prostor dozvoljava. Znači mlakom vodom ispiram lice, s obzirom da voda i ulje, kao što znate, ne idu baš zajedno, koristim La Roche-Effeklar ovaj gel da potpuno skinem ulje i da dodatno, da kažem, očistim kožu od šminke, nečistoće i svega ostalog. Eto, sad ću to malo da vam pokažem. Dakle, također trljam još jedno 30 sekundi minimum i vidite da se lepo otklanja i ulje i nečistoće, tako da je to opet mlaka voda ispiranje. Zatim brisanje peškirom, opet kažem čistim peškirom koji je samo za lice, tapkanjem, nikako da vučete kožu, isključivo tapkate. Ovdje sam izuzetno crvena, izgledam potpuno jezivo, ali možete da vidite da mi je koža u suštini čistija nego što je bila. Zatim uzimam tufere da dodatno skinem nečistoće sa lice. Ja se izvinjavam, nisam radila u ovoj sobi jako dugo. Eucerin 3 u 1 micelar, ništa specijalno mi nije, pravo da vam kažem, ali eto koristim je kad je već imam, što bi se reklo. Izgledam jezivo zato što nekako kamera baš čudno mi svetlo nekako daje, izgledam mnogo gore nego što zapravo uživo izgledam, područnici su mi katastrofa. Lice mi je čistije, u boljem je stanju nego u posljednjih ko zna koliko, znate da su mi bubuljice zbog štitne izašle i tako dalje, akne. Ovdje imamo nečistoće, pa ćemo preći sa drugim korakom, što je tonik. Koristim ovaj tonik iz Hidra Afroditine linije sa aloe verom, super mi je, poprskam malo na tufer, malo na lice. Dakle, onda to tapkajućim pokretima i lagano kružnim pokretima brišem svoje lice. Sada ćete vidjeti da gotovo ništa od nečistoća nije ostalo. Kažem vam, jako mi je bitno da više puta perem lice, više puta čistim lice, prosto nekako osiguram sebe da je to 100% čisto i da 100% više nema ničega na licu, jer nekako smatram da nema poente da jednom operete lice i to je to, jer nekako to mi je baš onako, ne znam, ne sviđa mi se. Zatim aktivni kiseonik, uvek evo igram u ritmu muzike za ples. Vrat mi je nešto iziritiran, kao što možete vidjeti, verujte mi da ne znam od čega je. Evo sad kad pogledam svoj vrat u glavu, potpuno normalan. Zatim Kiehl's Night Recovery Treatment, kako se sad već zove, ulje, dobro poznato, Kiehl's, 50 evra košta. Tako da li vredi baš 50 evra, nisam sigurna, nisam vidjela neki sad, ne znam ja koje benefite u odnosu na obična ulja koje imam iz Avona ili neko drugo ulje. Svakako da mi se jako sviđa, ali opet ne mogu sad baš ni da vam kažem, zato što ja iskreno nisam koristila svaku noć redovno, pa sada mogu da vam kažem jeste učinio je čuda ili nije. Svakako da mi se dopada i to je to, nanosim ga apsolutno svuda i preko očiju i usana, zato što je izuzetno lagano ulje i mislim da lepo hidrira, a opet ne masti previše. Zatim Nux iz Nuxalance, da budem preciznija, linije okoločna krema, ostavlja taj malo žuti trag, tako da ako izgledam sada još bolesnije nego inače, da znate zbog čega je. Laganim pokretima, tapkajućim do malog prsta, raznosim proizvod. Zatim Nux maska za usne, ja je tako zovem. Vidite koliko sam potrošila, imam nekoliko teglica, ono svuda po kući, stvarno najbolja stvar za usne bukvalno ikada. Doduše dosta je, kao što možete vidjeti, dosta je masna, dosta je teška i samo pred spavanje koristim. Znači ne preko dana. Zatim Afrodita, stop spot ili kako ja to već zovem, znači samo na aktivne bubuljice nanosim kao gel za isušivanje bubuljice. U suštini to mi je super stvar, baš. Tako da to možete vidjeti, nanosim na par mjesta. Zatim aloe vera ružina vodica, mnogo dobra, ali možete koristiti i ne morate, to pisac teoreći, što bih ja rekla. Znači to možete na kraju i ne morate, to je neki kao dodatan pamper step, što bih ja rekla. Ako hoćete dodatno da naknadite kožu, ali ništa sad drastično ne menja. I zatim to je to, ovdje se dičim kako mi je koža čista u smislu
čista od prljavština, svakako da nije čista sama po sebi. Pustila sam kosu, izgledam apsolutno jezivo, pogotovo na ovom svetlu, apsolutno katastrofalno i doviđenja odoja. Šalim se, hvala vam puno svima na gledanju, ljubim vas.